Na desnoj obali Dunava u naselju Belegiš, konjički klub Mirela okuplja zaljubljenike u konje, prirodu i avanturu. Za vikend po prvi put u Srbiji predstavljaju frizijsku rasu konja, a ovom događaju će prisustvovati predstavnici lokalne samouprave Stara Pazova kao i holandski ambasador, najavio je Bojan Novoselac, zamenik predsednika kluba Mirela. Imamo prezentaciju frizijske rase, što je jako velik događaj za nas i jedinstven u Srbiji da dolazi tako neko za ocenjivanje i predstavljanje cele te rase. Cela ta organizacija se zove KFPS Royal Frisian. Predstavit ćemo, izlagat ćemo naše konje, tu će biti sudije koje će da ocenjuju tu rasu i bit će jako zanimljivo za druge ljude, za gledaoce da dođu da vide, jer se to ne dešava svaki dan. U sklopu toga ćemo im predstaviti našu novu štalu koju radimo za reprodukciju, za dobru saradnju i nama i njihove, za očuvanje frizijske rase. I naravno da vide kliniku koja je sada u izgradnji, koja će biti jedina na Balkanu klinika sa operacionim blokom. Ovaj jedinstveni događaj otvorenog je tipa mogu da dođu svi ljubitelji konja, a sve u cilju upoznavanja sa crnim, spretnim, mišićavim frizicima, prepoznatljivim po gustoj grivi i repu i dugoj dlaci na potkolenicama. Sve ovo realizuje se u subotu i u nedelju, odnosno 10. i 11. juna. A kako zamenik predsednika konjičkog kluba Mirela kaže, za posetioce će najatraktivniji dan biti nedelja i to od 13 časova.